ova epizoda je posvećena jednom specijalnom izdanju koji nema veze sa motociklima, ali ima veze sa motorima. To je na ideju tvoju i Maretovu, pošto smo videli ovo čudo koje ćete sada vidjeti, skapirali smo da na sajmu ima dosta stvari koje služe nečemu, to je da nazovemo čemu to služi i da li uopšte radi. Možda ima neku svrhu, ali nema poenta. Možda ima svrhu, ali nema poenta. Prvo što smo videli, to smo videli ovo, to je neki Kuđaj Moto, koji po mom mišljenju izgleda kao stolica za igranje Nintenda ili Game Boya ili tako nešto. Izgleda kao neki miks trotineta pomešan sa Nintendo joystickom, ali dobro, pokazat ćemo pa će se vidjeti. Vi komentarišite slobodno ako saznate svrhu ovoga što ću vam prikazati u ovoj epizodi. Ovo je valjda dugo svetlo ili tako bar izgleda i tempomat. Levo je na desno, a druge boje. Plus i minus. Verovatno za muziku. To kad igraš igricu da možda pojačaš i da utišaš. Pošto ovo izgleda kao jedan veliki joystick za da ga prikačite na Nintendo i ko će igrate trkačke igrice. Ajmo, idemo dalje. Ima ih dosta, a? Ima. Evo nas kod druge stvari. Nešto na dva točka. Izgleda kao tresina na dva točka koja se puni možda i solarno ili ne, ili je to samo... Mislim da je ovo samo taj otkup tako da ne služi ničemu. Ovaj nešto između električnog trotineta i tresine definitivno. Ima kočnicu, to je sigurno. Jedan volan, jednu kočnicu i jednu viljušku. A ovo i na struju i na... ili samo na struju? Mislim da je samo na struju, da... Misliš da se ne radi ovo dok se vozi? Mislim da samo to jedno imamo tamo neki rade. Ajde, probam. Ne, fiksno. Osmislio, dizajnirao, verovatno i sam sebi aplaudirao bivši inženjer NASA, cena $4000, domet 100 km, maksimalna brzina ograničena na 50 km na čas, a za novih 100 km treba manje od 1 sata punjenja. Šta je ovo? Ovo je trotinet sa sedaljkom, to je... I skateboard daska. Da, skateboard daska na trotinetu sa sedaljkom. Deluje mi nekako kao previše stvari smiksano u jedno. Čemu ovo služi? A uz to radi. Radi se, da. Ljudi gledaju cice, a ne gledaju gde je kamera. Sada smo vidjeli nešto specijalno. Na malo višem nivou, gluposti nego. Da. Malo su se više potrudili za ovo. Ovo će ovi naši što planiraju leteće automobile da prihvate kao lansirnu raketu za tako nešto. Da. Znači ovo je preteča letećih automobila. Može se reći. Ali u singlu. Čemu služi, moglo bi se reći neki kompaktan vid transporta. A čekaj, to za decu ili? Odrasle. Šta je ovo? Pokretna traka? Seničar, kofer, piranac. Da može i u zimskim i u letnjim uslovima? Mislim da bi može. Jedno što mi je ovaj rač nešto mali u odnosu na prekompletan uređaj. Nosiš sebi laptop, ali 70% je sam uređaj, 30% ti je mesto za prtljak. Tako i deluje, iskreno, kao da može možda laptop i još nešto da stane unutra. A može da ide do 60 km na sat. U nekom filmu. U nekom filmu, u nekom budućem. Trebi rekao neki 10-ak maksimalno. A ima i ovdje još jedan, evo, iza ovako. Izum.
izum sa 3 točka, niti je motor, niti MP3, niti je ništa, a sedište je kofer, jel? Sedište je kao tapacinu kod moje babe na kauču. Isto je kao kod Ranca. A možda je tu u paketu ide. Znači voziš ovo, izvadiš iz ovoga i isti tapacinu. A ovo se pakuje u ono. Da, a ovo ide u ono treće. Treće vozilo. To je kao one babuške ruske. Da. Sad mi je jasno. Nešto što košta 13.000 eura. Da, izgleda da je ovo off-road trotinet napravljen za neke vožnje, ovdje možemo vidjeti po pustinji, da, mada ne vrlo. Znači, pustinski trotinet za 13.000 eura. Ali ono što je, ajde da kažemo, najsmešnije ovdje ste za 13.000 eura čak ne dobiti karbon, nego plastiku. Znači, plastični karbon. Plastični karbon. Sasvim deluje. Stabilno, a? Stabilno. Pa za 13.000 eura i ja bi bio stabilan. Da. Došli smo da samo ne kažu da BMW ne pravi gluposti, to su neke čudne naprave, da vidimo kakva je ovo naprava. Ovo je Vision C, znači nešto na struju što ima roll bar gore i sediš i ne znam šta. Djeluje mi kao prerada ovog skutera, pored nas CE isto, moj BMW-ovog, djeluje kao neko vozilo, sigurniji skuter, ako tako možemo nazvati pripadu. A ovo su mogli barem gore da pokriju pa da bude, da ne prokišnjava. Da, ali nisu. Ali nisu. Mislim da ovo vozilo stvarno, mislim da niko čak ni u komentarima neće moći da mu nađe svrhu. Jer ne pravi nikakvu razliku bilo kakvog skutera. No, ne može drugi suvozač da sedne. Da. To mesto znači je za jednu osobu, nešto što ima možda 300, 400, 500 kila i služi nečemu. Šta je ovo? Ultimatni Cybertruck, ako bar deluje. A vidiš, ovo ima ovde i ovo za skladištenje stvari, nogu. Ima rupicu. Ovo ima LED ekrane napred, to možeš, voziš se i onda kad staneš, okreneš se ispred i onda gledaš televizor. Gledaš utakmicu neku ili nešto što ti je bitno, kad se završi, sedneš na motor i odeš. Od čega je? Aluminijum. Aluminijum? I deluje mi neko kao vrata od lifta mi deluje ceo dizajn. Da nisu ovo skuteri za lift? Lift boy skuteri. Možda se ovo nekom i sviđa. Ovo je stvarno nešto specifično. Ovo ja mislim možda čak i najopasniji izum koji smo vidjeli danas. Sad, ja ću reći ukratko šta mislim o ovome, nisam ni inženjer, ni doktor, ali mislim da vodim se onom jednostavnim pravilom, a to je što manje pokretnih delova, to jednostavnije, to manje kvarova. Ne znam koliko je ovo bezbedno ako se desi pad, pogotovo zbog potiljka najvažnijeg dela glave, koliko ovo zapravo može da štiti. A eno kao što na onom ekranu tamo i prikazano, poenta cele kacige je da se lakše navlači na glavu, ali sama ta mehanizacija oko potiljka i to slabljenje tu mi je nekako, nije moj cup of tea što bi rekli Englezi. Vidiš, ja sam mislio da je to za nas sa dugom kosom, da možeš da staviš kosu i da je pričvrstiš za glavu i kad skidaš ne pokoriš mnogo frizuru, a očigledno nije za to. Vidi, ovo je možda prototip čisto da bi se vidjela kao fora. Pa evo ovdje piše, trebalo bi da bude dostupno u 2026. godine.
sad, ovaj kofer, za razliku od onog kofera tamo što smo gledali, možda ima čak i veću svrhu. Tako je. Zašto mislim da ovo ipak može da stane više stvari. Ovo možda može da ide čak i onaj vizer. A da vidimo da li mogu ja da sednem na to ili ti. Ajde pitamo. Pa dečko, nije to za reli. Da vidimo. Kaže, maksimum je 100 kila. Ja sam ga slagao. Pi! Ovo je i lagano. 40 liter. 40 liters, je. $450. 15 na sat u sportu. Ovo je prava stvar za putovanje. Definitivno, ne morate da komentarišete ništa, pronašli smo svrhu. I meni se sviđa. Evo čovjek sada pokaže kako se puni u frižider. And now cold beer. Cold beer, yes. Čovjek kaže da ide 45 km na čas, domet 60 km. I da je težak 45. I da je težak 45 kg. Što je istina. Je udobno? Pa sad, za ono što se vidi jeste, ali nije nešto najudobnije, ali zadovoljavajuće. Kao što uživamo, može i da se spaka. Pa da, 2600. Euro or dollars? Euro. 60 km. Da, 45 km. What's the charging time? 2 hours. 2 hours. 3 hours. A da li treba se registruje? Does it need registration? Da. German. Aha. Jedinu neku poentu koju bi video za ovo je ukoliko živite negde gde je prostor problem, a želite da imate, ajde kažemo, skuter do 50 kubika, tako može da se nazove. Deluje kao cool stvar zapravo. Od mene ima poen. Od sebe ima poen? Ima poen. Od mene kofer ima poen. Sad smo 1-1. Sad smo 1-1. Dobro. Znaš šta mogu samo da kažem za ovo? Da. Ušli u halu 4, trenutno ove godine na IKMI, i da je hala u potpunosti kao da smo se ulili u stranicu AliExpressa. Znači, bukvalno sve sa AliExpressa, migavci, kacige, koferi, amortizeri, sajle, plastike, rezervni delovi, sve živo, znači AliExpress u malom, to jest u velikom. Ovo bih samo snimio, a ne bih komentarisao. Boga mi, kvalitet interijera kao u Mercedesu. Stvarno? Dobar kvalitet. Dobar. Po karton. Kvalitet je unutrašnjosti kartona. Piše traktor. Tako je. Ima trkački volan. Tako. Gume od klada. Mislim da je na struju. I ima neki displej koji ne znam o čemu služi. Ima kuku. Da li je ovo poljoprivredna mašina ili trkačka poljoprivredna mašina. Vidi, ono što znam, da ako si u šorcu i oznoje, može te ubije struje. To je sve što znam. Evo sad, nakon malog informisanja, saznao sam da se ova firma bavi zapravo električnim komponentama, a ne vozilima. Tako da ovo je neki, verovatno, Frankenstein njihov, kako bi pokazali... Šta mogu sa strujom? Šta mogu sa strujom, Tesla, drži se. Ponovo iz AliExpress hale, Mono Wheel. U suštini skateboard s jednim točkom, koliko mogu da vidim, sa 1500 W motor. Znači, ovo je čisto da bi bilo zabavno. Uopšte nije kao hoverboard
izbalansirana, znači totalno nema balans, morate sami da pravite balans. 650 euro. Ja mislim da bi mogli da privedemo kraju ovo naše lutanje. Ako nas neko čudo sad ode iz ugla, Ne satera, ćemo levo ili desno? Pravo. Ajde. Mislim da je to. Evo, sve bih vas zamolio, ako imate neku ideju šta čemu služi, stvarno da nađete namjeru ili vam se svidelo. Napišite. Ako vam se ne svidelo, nemojte komentarisati uopšte i mi znamo da je to tako. Uživo smo videli iz prve ruke. Iz prve ruke, što bi rekli ovi svi, like, subscribe, share i sad ćemo da uzmemo jedan amortizer za uspomenu, da ga nosimo kao privezak. A ako uzmemo dva, stavit ću ga na motor. Eto, toliko iz hale AliExpressa sa EICME 2025.